Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na svoj prvi kanal. Danas snimamo Euro Truck Simulator 2 ljudi. A ovo ću vam reći. Prije nego što krenemo ljudi, da vam reknem da je ovo igrica jako dosadna. Ali eto, krećemo sad. Evo ga ljudi, Scania, kao što vidite, to je moj kamion. Idemo sad da vozimo tur. Ne znamo šta vozimo, niti nas zanima. I ne znam kuda da ide. Stanite. Ne znam si da se oda, jest. Krećemo. Evo ga. No, nisam da. Ježi. Ljudi, jako je naporna igrica, nema se šta pričat tu. Faul za men. Hajde, vozi! Vica men crven. Uff, ja ću proći u stranu. Pokon, zeleno. Neko će se pripasti. Ljudi, ne se šta pričat ovdje, više nema ovu igriciju. Ja mislim samo danas snimati više nikad. Pošto nema šta pričat, ja ne radi za zaspu. Jer da znam našto se svjetlo pali, bilo bi super. Ne, neki mi prestižu.
Ne. Ništa je to, ljudi, to je bilo. Nalo smo se sudali. Zaspali smo. Sada koći otvorim. Slupo sveću. I ne dam se osmo zravko. Gdje sam ja? I... Ljudi, napokon sam se razbudio. Malo sam zaspao, slučajno sam pukao, evo da vidim. Evo vidite gdje smo. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj, ako vam je se svidio klip, može subscribe, like, share.